I zdravo ljudi, ja sam Vuk i danas ćemo da igramo Clash Royale. Ovo će biti jako kratak klip u kojem ćemo samo igrati jednu borbu. Pokazat ću vam moj deck. I to je to. Evo. Kao što vidite imamo dva tankera. Imamo Princa, imamo Peku. Znam da je skup, ali je odličan. Naravno izgubili smo trofeje dosta zato što sam dao mom bratu da igra. A to nije bilo baš pametno, pa to vidite koliko sad imamo. Eto, imamo ove karte su nam za odbranu, a ove su za napad. I ovo su također mogu da budu iz odbranu od Princa i ostalih i Peke, a ovo je za odbranu od Liča. Eto, sad ću vam pokažem kako se igra sa ovakvim dekom. Nemamo ništa, počet ćemo sad. Ovo je tako. Nikada, ali nikada nemojte bacati skeleton army na Valkyrie jer će ih razbiti za 3 sekunde. Imamo sada Princa. Ako pokuša da izbaci skeletone, imamo njega i on će ga razbiti totalno. I ode tower. Što se da radimo, pa... A ovo ćemo upad novi, ne. Ko? Ovo sada ćemo izbaciti Peku ovdje. A ovo ne. Ne treba da izbacim Peku. Tako ćemo da se napuni, ali ići izbacit ćemo Minion Horde. Odlično. To i treba izbaciti. Tako. Samo što će nam sada došli Peku dosta. Ali ne vidimo se za to. Peka ovo vjerojatno neće mi stići do tamo. Znači ću mene treba igrati. Znam da sam to upravo uradio greškom, ali nikada nemojte ići direktno na Team Tower. Bolje osigurajte te sebi 2 klonice pa posle. Eto, ovo je. Idemo njih. I dajemo njih kao pojačanje jako malo. Ovo već nije bilo pametno što je uradio moj protivnik. Osigurali smo sebi i drugu klonicu. Sada možemo da ga opkolimo. To je plana. Tako, možete nam uništiti jednu kulu, ali imamo drugu. Imamo se uništiti 2, nama jedna. U drugu stranu vidimo Princa. Ne. Treba da još malo da verujemo u sebe. I dobili smo bitku. Ponekada se možete braniti i tankerom, kao što vidite. I svaki slučaj došli na njih. I to je to. Ne može preduzeti više ništa. Pobedili smo. Tako da vidite, to je savršen deck. Mada je skup, ali vred. I to je bilo to za danas. Pridružite mi se sljedeće ako vam se dopao video, lajkujte i subscribeujte ako želite još. Pozdrav!